Godina kasnije. Sam ti rekao, a? Slušaj sad. 30 stepeni u hladu, lagano konzumiram limunadu. Sedim kod kuće jer napolju je suviše vruće. Sačekat ću mrak i bit će mnogo bolje. Ali ceo ovaj dan šta da radim, dosađujem se, glupiram. Dok ventilator me hladi i radi, i radi, i radi, i svira. I nema mira, čovjek koji bi da uvek dole pada. Zato uzet ću telefon i imenik sada. Okrenut ću neki broj i reći došao sad sam tvoj. Dođi što pre kod mene da pokreneš ovaj zroj. Ona mi kaže gdje si, kako si, šta radiš, što mi se nervljaš, a? Nemoj da se patiš, da li smem da dođem kod tebe? To bi bilo najbolje. Za tebe uvek biću tu i tebi uvek daću sve. I kada god me poželiš nikad neću reći ne. Skačem na noge da malo sredim stan, jer izgleda da biće sasvim regularan dan. I kao svaki put kada dolazi neka ona, ja otvaram fioku da vidim da li tiš. Da još kod ona bombona ima par komada, neću morati da izlazim iz kuće. Da idem do grada, suviše je vruće, tako je toplo da unese se pada. Ding-dong, sada tako mi se sviđa ovaj zvuk. Pa sekundi je muka, onda otvaram vrata i vidim nju, a komšija sa sprata snima situaciju. A gdje si komšija? Jel to opet nešto privodiš, a jebač? Vraćam se unutra i prelazim na stvari. Počinjem da lažem kao mi smo idealan par. I sve ide kao u snu, skidanje. Ugrodni koš nije loš, nije loš. Zadnji tram, prvi put, drugi puta i dalje hoću još. Ali sve je bolje i bolje. Kako volim ove droge. Ona tako dobro radi da zaboravim na probleme i ne osjećam vrućinu tako brzo. Za tebe uvek biću tu i tebi uvek daću sve. I kada god me